da vam kažem, spominjalo se tu više imena, dakle te okolnosti, to mislim ja da komentarišem iz tog obskurnog lika, uopšte me ne interesuje. To je zadnje što bi komentarišao. Ja samo znam da je ta grupa Bećurovija bio jedan od taj predmet prioritet. Znam da je ta grupa došla do vrata DB-a, da su do tada da je isplivao taj dosije Ćuran, odnosno on je podmetnut ministrima od strane jednog ministra. Da je nesumljivo učešće državne bezbednosti u tom u tom ubistvu do određene do samog izvršenja. Da je nesumljivo. Nakon toga je grupa Poskog reformirana. Ti koji su radili na tome su poslati da lupaju pečate na lične karte. Taj slučaj je potpuno potisnut sa margina bilo kakve istrage. Znači, evo ja prvi put čujem ovo za Mrkonjića i to stvarno to ko je dalje Luka Pejović, to se vrlo često govorilo, ali yes. bilo je jasnih svedoka koji su govorili suprotno. Iako je Luka Pejović, to vam je opet DB. Da. To je ta priča. Dakle, ja sam mogu kažem moje duboko uverenje da su izvršioci ili u okviru DB-a ili organizaciji DB-a, a da je naručilac supruga uglednog političara. Tada uglednog političara. Sve to drugo, istraga nije mogla da ide dalje, zato što je lupila glavom o vrata DB-a. A to i zato što su čak i u tom momentu, to je sad već Đinđićeva vlada, dakle Đinđićeva ne prelazna, prelazna je napravila, prikupila ovo čim oni sada raspolažu, s tim što su oni sad još na neki način vidim pribavili i iskazali. Dakle, to je jedina razlika. I onda se taj slučaj nekako gurnu u fioku i to se tim nije ništa desilo. To vam je cijela istina. A ovo šta ovaj priča, šta od koga traži pare, od koga... Ja mislim, prvo, ja u Branki trpi jako lepo mislim. Jedna hrabra i pametna žena. Dakle, i ona jedini učin. Ja stvarno ne vidim ni jedan razlog zašto bi ona da kaže štitila tog Kuraka ili ovog ili onog ili Ratka. Ja ne vidim taj, ne dosežem zašto bi ona to radila. A ovo je tačno da je Karleuša bio na čelu te grupe posle koju je organizovao Dušan Mihajlović. To je tačno i mislim tačno je da tu nije bilo isto. To je recimo tačno.